Tamo gde je Demokratska stranka stala i rekla ne, vi ste 2012. nastavili i rekli da. Vaša borba za Kosovo i Metohiju u unutrašnjem planu je ne damo Kosovo, na spoljašnjem planu reći ćete sve što treba da ste očuvali svoju vlast. I ne pozivajte nas sad u jedinstvo. Kasno je za jedinstvo kada gazite opoziciju 10 godina, danas kada vam je očuvanje interesa srpske na Kosovu propalo, sad svi treba u tome da učestvujemo. Ne možemo da učestvujemo dok se ne reši svakodnevnica, dok ovo ne bude autokratija nego demokratija, dok sva deca ne budu mogla da idu u vrtić, a ne da Luki se o tome pita. Neće se Luki o tome pitati, obećavam. Nećete podići spomenik fašistima u Novom Sadu i to vam obećavam. Iako se sa suprotne strane čuje mnogo dobacivanja, oni to potpuno nije interesantno, oni će se svi razbežati čim osjeti da padate sa vlasti. I zato vam kažem, neće svi biti ni konstruktivna opozicija, ni ona državotvorna opozicija. Biće neko prava opozicija jer je to važno da se sačuva šansa da ovo društvo jedno bude... Isteklo je.